prethoda tri meseca. Zato, udri, udri, udri mujo. Tako je, udri gruje u tepsiju. A mene zanima Marko Osmakčić. Marko, dobro jutro. Mogu tebe da čujem? Tebe, tebe. U 5 do 5, Milan, nemoj meni dizat sljedeći. Ja to me zanime. Milan, nemoj meni dizat u 5 do 5. To si čuo od Bore, sam tave. Ništa. Amerika gleda u stranje. Nemoj meni dizat u 5 do 5. Bora sedi ovdje i gleda, 3 ne dižu ga, pola, 4. Kaže, nemoj da me dižem. Nemoj da me dižem. Oči krvave. Nemoj meni dizat u 5 do 5, jebote, Milan. Moram da te pitam, tiše ljudi. Reci, Milane. Šta se dešava s tobom i s njom? Cijelu večer ste se presađali ovdje. E, znaš šta, Milane? Naskinuli smo. Kako satrašne se od seksa, a lepo i zagrliše kad Milane, spavate. Milane, hoću ja da objasnim pre njega. Ne, pusti sad mene, Milane. On je muško. Ovoga, gledaj, znaš čemu je stvar? Znaš, kad je bilo ono na žurci, znaš. Da. Ovoga, ja sam sutradan baš pričao sa Janjušem i sa ovim Zolom tamo. Kažem, nisi valjda, brate, luda pređeš. Ja rekao, brate, nisam. I onda se desilo to što se desilo sve, ja sam se kao opet s njom nekako približio. Kažu, brate, rekli smo ti da ćeš se ovoga pomiriti. Ja sam rekao, brate, ja se mogu fizički sve to kao šatro pomiriti, biti s njom, tamo ti, vamo ti. A onda mi je pukao film pa sam joj ovoga, vjerojatno si ti pratio, Milane. Sam joj neki dan onda isto i rekao, ja mislim da je bilo jučer, prekjučer. Rekao sam joj da ja ipak ne mogu tako skriveno da funkcioniram. Definitivno hoću vratiti. Hoću je vratiti, boli me kurac koja god hoće ženska. Vratit ću je na najhladnokrvniji i naj... Zašta ćeš je vratit? Za virale poljubac? Ma, u najmanju ruku za to. A bit će još i gore, bit će svega, bit će svačega. Ja mogu svega da pomirim, ja mogu se onda spavim, ali ja preko toga, ne mogu da pređem. Rekao sam joj najhladnije, najnormalnije sam rekao, vidi, ja ti moram vratit. Toku ja ću tebi tri put gore. Hoćeš li da ti već unaprijed preventivno vratim za tvoj sljedeći korak? Ne možeš i ja ću da imam to... seks ispred svih ovdje na sred sobe. Bez pokrivača i bez svega, evo dobro, ja najavljujem. Dobro, dobro. Isto bi uradio. Ja isto. Šta ja pored ovdje, ja se kao krijem ovdje pokrivač neka čuda. Može to biti bolest, može to biti retardira, može biti... Dobro, ali ja, vidi, ja joj vratit moram, makar se ne zove više Marko. Boli mene kurac. Hoće li ona pa se opet... Šta te muči da hoćeš da je vratiš? Šta te vratiš? Zato što je, vidi, što je car stavio ruku, ali to je pre tebe bilo. Ma, o tom da i ne pričam, Milane, o tom da i ne pričam. Vidi, imaš razliku. Ja sam mislio na početku kad sam ušao s njom u vezu, zato što je toliko dobra, djelovala, znaš, kuva za 40 ljudi, vrijedna sad ovo ono. Ja ne znam, jer bolja na piti ili na... Vidi ovo, vidi ovo. Milane, stvari u tome što, ja sam mislio, još pogotovo kad se njih dvije prepirale, znaš kad je bila svađa između Milice i Viki. Znam. Ja govorio, rekao, vidi, ja sam bio uvjeren Milica da ona Baksus samo ono što je, s čim se bavila, tako je biti prostitutka je samo posao. Da je Baksus. Ja ti kažem, među prostitutke imaš jako dobre žene. Da, sam rekao. Međutim, Milane, pa što se ona mislim, to što ja se bavila, Baksus, nego ona to i u duši. Naravno. To je najgore. Ne, Milane, tako... ti si gledao naše razgovore, ja je mrtvo hladno, kad sam najhladniji, kad sam najhladniji, kad sam najhladniji, izvini, ti si kurvetina u duši. Tišina, ljudi! Vidi, jebene, Milane, Milane, zajebano je kad se ti zaljubiš u kurvetinu koja je u duši, kurva. On zaljubljen, slušaj njega, molite. U zatvorenom prostoru, nid moš tam, nid moš vam. Tako, vani, slušaj mi na mapi, šutnem te, druže, promijenim te, ko žarulju te promijenim. Jebi ga! Vidi, ja sam ovom seljačinom, stvarno ne mogu da razgovaram. Imam još emocije. Nema, ja nemam emocije. Okej, ajde samo da im ko priča ovako. Nemam ja emociju. Ja se drnjam kao odalde, tite, ništa, ni to. Nastavim. Ne, vidi, Milane, radi se o tome što ja emocije na neki način imam. Teško ne imate emocije, pogotovo u ovakvom kratkom vremenskom roku. Pogotovo si se vezao 2,5 mjeseca, više ne znam nija koliko je za nju i ovoga... Sve je to nekako teško, ali ti kažem, prostor je zatvoren, zajebana je situacija. Ženama uvijek lakše. Odeš tu, napaljenih kerova, ako hoćeš, samo raširi noge, ajmo izvolite. A žene se prave veće svetice nego što jesu. Vani bi bilo to sve drugačije. Vani ne bila ni na mapi, ma samo ja to okrene. Ma ja Vani se ne bi ni zaljubila, bro. Moj. Ne znam više ni kako se zoveš, razumeš? A ovdje Milane, još kao moraš daš, kao da se s tim susrećeš, da to komentiraš, da to ne znam ti nija šta. Evo, nemoj da bude da nisam rekla. Da nisam najavila. Nemoj da bude dobro, da nisam dobro, najavila. Dobro, ona zna svoje posljedice. Ona i kogod želi, nema reze, Milane. Nek bude pametna, to je moj savjet. Ja ti to naplaćem, unapred. Nek, Milane, nek bude pametna, nek radi šta god opće, nek izvoli. Meni sa njima izvolite, po što da vam kažem. Milane, ja sam završio, ali nemoj više dizat u 5 do 5. Dobro. Nemoj meni dizat onda. Milane. Jeboga ti, Milane, mene u 5 do 5.
To ljudi nije ovdje bito. Samo da znate da to ovdje nije bito uopšte. Milane, ja sam došla do zakona. Postoje klipovi iz emisija ko počne u petog, pa su popularniji sutradan na mrežama nego onaj. Milane, stani. Ti nisi te sreće. Jel' tako? Prate, nemoj me zavljati. Milane, ja sam shvatila, stani, Bane Čolak. Ja sam shvatila da kod nas nema zaljubljenosti i voljenja, kod nas je samo strast u krevetu. Ništa, ništa. To su činjenice, mi smo se povezali preko seksa i to je to. Ja jesam kriva. Ja dobro, sad čekajte ljudi, evo dobar seks i dalje. Jeste, ali ja mislim da to i sa drugim može da bude. Zajeban kad se u kuru zaljubiš, ja ti ozbiljno kažem. Zajeban, ne, ali to je činjenica. Sad ću reći, vidi ovog nezahvalnog kretena, reće ljudi. Nije, to je tako. Kad se u kurvetinu zaljubiš je zajebano. Ali ima i za to lijeka. Ima za sve lijeka, ja ti kažem, najozbiljnije. Ima za sve lijeka. I stvarite moje porodice. Zato što sam prelazila preko reći stvari koje je radio, ja sama sam kriva. A kako može reći zaljubio sam se u kurvu? Jebi ga. Nije on zaljubljen. Jebi ga. Yes. Ali on ne zna da on meni budi inat. Taj inat mene košta. Ti budi pametan, vidi. Ja sam joj rekao, Milane. Samo nemoj stvari više. Ja sam joj rekao, nek bude pametna, nek bude pametna. Ona zna kakve će biti posljedice, jebi ga. Ne zanima me. Nek bude pametna, za koga godi za jebi za što kada. Ja imam pravo da budem s kim hoću. Nek bude pametna. Ali kako noća se se grlije? Nema veze, ja mogu da se grlije mehanički s kim hoću. A joj vratit mora u najmanju ruku, a može i trodupo gore, kako hoće. Ja sam, samo sekund! Ljudi! Alo! Ja sa ovim dečkom više u vezi nisam. Moje, slušaj, slušaj! Evo vidjet ćeš. Moje pravo s kim ću ja da budem u šemi, u vezi. Moje, ja tako funkcioniše. Kaže da se zaljubio u kurvu i da ne može sebi to da oprosti. E, kad je tako... Kako to dobro zvuči. On meni hoće da vrati, on tera inat. Ovdje ima devojaka koja će poslužiti za to. Ja neću terati inat, ja samo hoću da se ostavim emocija. Ja jedino to mogu tako što počnem da se družim sa nekim i to je to. Ja prosto tako funkcionišem i to je to. Mene ovaj dečko stvarno više ne zanima. Ovo je pravi momak. Posle ovako javnog što je rekao da ljubio sam kurvu, ja stvarno preko ovoga stvarno ne mogu da pređem. Jer ja sam se dovoljno ocrnila. Moj odnos i nastavak ovdje nema veze sa inakom, ja to želim. Ok, koliko se poremetio, sačekajte. Vaš odnos, sačekajte. Čekajte! Izvinjam se, Milane. Koliko ste poremetio vaš odnos s ulaskom, Aleks? Ekstremno! Zato što... A to nju i jebe! Aleks je rekao u studiju da on je jedini dobar frajer ovde i da je najbolji frajer. Jeste, ali Aleks jedno to njemu služi za inat. Je moguće? Ili me ložiš? Ne ložim te, majke mi. Jesi stvarno rekla? Ma, pušti ga. Milane, Aleks jedno to služi za inat. Ja sam rekao da je Ferrari, jebi ga. Tako da... Ferrari, puno skuplje Maseratija! Maserati imaš za 40.000, dobar Ferrari od 100.000 pa nagore. Pa ti gledaj, od te vedro. Jebi ga, tako je sad. Moramo početi da malo razmišljamo koji je sad on automobil. Da li je ovo Golf dvojka? Ko, ona? Ti. Ja sam pao na stojadina. Da. Ne, pusti. On je jedna seljačina i švice. Nema ništa do žena k. Vidi, bio sam neka dobar. Bio sam dobar RS7, druže, ova od mene napravila stojadina, nažalost. A ja tražim Ferrari da me opet digne, barem u ligu BMW-a. E pa da vidim. E pa neće Ferrari sad sa stojadinom. Nema veze, pa imaš i dobre boje, stojadina crvene boje, imaš čisto dobro. Ferrari će biti inač, tako da izvolite što si nata tiče slobodno. Ja ću se dignut opet u BMW-a pa ćemo vidjeti opet. Muvanje i flertovanje, bilo šta, ko nijedna devojka ovdje neće proći jer znaju. Ali normalno da će ko nijedna proći jer devojka nema pojma. Ona ne bude pamet. Puno vam hvala za drugari. Ja ti se punem u dete da ću sutra da se pojedem. Ako ne i večeras. Pa ti znaš. Ćao. Pa ćeš da viš kako ćeš na kapiju da biješ. Nije niko uzao jasno. Nema potrebu da se ne... Se poljubila? Ne poljubite se da vas vidim. Aj, molim se. Tu. Da, ajde. Nećemo. Ajde, molim. Drugo, ćemo se zažvaliti svo treje. Ma, duvaj. Hoćemo praviti njam njam.